Evo, bio je poslednji presek informacije o novom koronavirusu do 8 časova. Od poslednjeg izveštaja do 8 časova 19. marta testirani su uzorci 46 osoba, od kojih je 8 pozitivnih i 38 negativnih na novi koronavirus. U ovom trenutku je u Srbiji trenutno registrovano ukupno 97 slučajeva potvrđenih, dakle, slučajeva COVID-19. Naš naredni gost je ministar prosvete, gospodine Mladen Šarčević. Ministre, dobro jutro i dobrodošli. I evo na samom početku da kažemo negde i čestitamo na ovoj brzoj reakciji za program osnovnih škola, srednjih škola, za to što naši najvažniji, da to jest naši đaci i učenici nisu stagnirali, nisu ostali, budu prepušteni, da ne znamo šta će se desiti. Jako malo je vremena bilo za organizaciju. To je tek krenulo i vrlo uspešno. Za koliko danas ste vi počeli online? Negde ne puno tri dana. I evo, imate već pohvale da smo možda i najbolje se snašli. Hrvatska je uspela online nastavu samo za prva 4 razreda osnovne škole. Mi smo i 8 razreda i srednje stručne gimnazije. To je projekat koji se radi mnogo duže nego 3 dana. Kako je izgledalo uopšte to? Evo da, 99. to nije moglo. Ma nije moglo ni prošle, ni pretprošle godine. Da je prošle godine se ovo dogodilo, ne bi mogli. Znači, mi smo negde ušli u neki dobar cug reformi. Znači, reforme koje radimo 3 godine sad su pokazale se da su dobro postavljene. Veština ljudi koji sam ja sad mogao da pokupim i moj jako dobar tim ljudi, ja sam zaista njima prezahvalan i rade. Svi mi radimo u zadnjih nedelju dana, 16 sati dnevno. Znači, mi imamo ceo proizvodni studio u školi gore na Zvezdari, to je škola Ivan Goran Kovačić, i tamo je sjajan direktor i ljudi. Naravno, smo napravili kakvu takvu priču o bezbednosti sa maskama i svim drugim čudima, ali imamo negde u 8 kabinete učionica studija sa RTS-om, ali smo mi angažovali i mi privatno 3 kamere da bi se više snimalo i da bi mogli svi ovi sadržaji da uđu. Znači, ja sam imao samo vremena da u četvrtak popodne na noć do ujutru napravim neku osnovu šemu kako bi to moglo da izgleda. Ujutru smo imali hitne sastanke sa ljudima iz RTS-a. Tražili smo da nam se priključe ljudi iz telekomunikacija zbog mreže i neki drugi zahtevi. Svi su se odazvali, naravno. I pomoć je bila iz IT kancelarije premijerke Brnabić. Ali, evo, danima to je krenulo. Mi smo nasnimali materijala da imamo za prva 2 dana. Problem je bila tehnika. Znači, kako to podići, i treći kanal je to dobro uradio. Međutim, portal Planeta nije imao prohodnost, te smo odmah morali u toku prvog dana, ne mi nego ljudi iz RTS-a, da prave neki podportal, znači moja škola Planeta, jer ljudi sada kući su većinom gledaju serije, repriziraju, taj protok je bio mali, ali smo, evo istovremeno, koliko sam vidio i Kurir i Blic su sve podigne svoje portale, imamo mnoge druge metode još učenje nastave i sada kao na traci radimo ceo taj eksperiment koji treba da se radi u pripremi, u pilotu i tako dalje. Ono što je dobro, mreža nam je sada uglavnom završena, imamo preko 90% pokrivenost internet mrežom Srbije, tamo gde nemamo, imamo posebne metode i oblike rada. Sada završavamo procese za manjine, dobili su prvo svoj jezik materni, sada dobiju nastavu na svojim jezicima, tu RTV Vojvodina se uključuje za Vojvodinu i Sandžačka televizija u Pazaru, danas imamo s njima sastanke. Imamo još delove posla za bugarsku i albansku manjinu. Za decu ovih migranata, za decu za posebnim potrebama. Sada ćemo uključiti preškolce u posebnim onim programima i ono što je važno, koristimo svaki minut za one druge velike poslove dok su nam ljudi dostupni na neki od načina. Znate da smo u reformi celog kurikuluma, od preškolskog pa do fakulteta. Tako da smo sada uz program godine uzleta koje vaspitači se obučavaju i njih ove godine 6000 se obučava klasično, sve prebacujemo na online obuke i tu imamo veliki deo posla. Svi su nastavnici kući, znači niko nije u školi i oni kod kuća sede, imaju Viber grupe, imaju Skype-ove. To je onaj rad od kuće o kojima smo govorili, koji je se prilagodio i u vašem sistemu. Ja nisam iznenađen kada budem sagledao sve ovo i kada budemo napravili analizu, evaluaciju celog procesa, da će rezultati biti loši. Sad imamo komponentu roditelje. To je ono što u većini slučajeva, naravno, savjesni roditelji i savjesni đaci su uvek postojali. Ali sada imamo priliku i oni koji su bili manje savjesni da se druže i da su u toj prilici zajedno i da rade ove poslove. Tako da malo ljude sad sve živo zanima šta ćemo i kako ćemo. Za sve imamo odgovore. Zašto roditelji pravo? Pa dobro, imate ljude kao šta sam ja sad, kao da je on platio neki Harvard, pa sad neko kao nije mu objasnio uslove, sad kao šta on ima da uči. Pa ne moramo da uči ništa.
Znači, đak ima nastavnika, ima zadatke, ima digitalne udžbenike. Roditelj može samo da pošalje poruku, što je dužan zakonski. I mi njemu, ima je dnevnik, sve to funkcioniš. A šta je problem da bude sa raznim starešinom svi roditelje na toj Viber grupi i da razmenjuju iskustva? Što inače funkcioniše čak i kada nije... Kod svih normalnih ljudi funkcioniše odlično. Situacija. Velika pohvala, zaista, evo ja pratim i društvene mreže i razne komentare. Neviđeno velika je pohvala za sve učiteljice, nastavnice, profesore koji su, nisu školovani za to da stanu pred kamere i da znaju koliko je u teoriji gleda. To je veliki... To je najveća frka da znam. Zaista jeste. Mnoge javne ličnosti koje dođu tu na vaše mesto sednu pa kažu imamo tremu, a neko ko je navikao na to, posebno neko ko je navikao da funkcioniše sa decom jedan na jedan, da bude u učionici i zaista velika pohvala za njih što su to na najprofesionalniji mogući način uradili. Mnogi su tu nam tražili zamerke i to vam je jasno i razni su komentari bili i stvarno nakon takvih komentara kažu sram vas bilo, hajde ti uzmi stani pa to uradi i to je nešto što zaista, to je ta solidarnost o kome govorimo. Oni su mogli da kažu mene sramota, ja ne želim, ali ne, oni su se uhvatili u koštac sa tim i bore se zajedno sa svima nama u ovoj situaciji. A vi ste sada zaista jedna prekretnica ovako teškim uslovima, što bi rekao vladika Njegoš na muci se poznaju naci, pa evo i sada, tih zluradih sve manje. Sada oni ljudi koji bi možda neke norme okolnosti nešto i komentarisali, tražili zamerke, ipak stavili na strani onog što je normalno. Znate, ipak normalno je važnije da odbranimo sada, jer ako ja pričam o 3,5 godine, interes dece na prvo mesto. Evo ga interes dece. Neko će da zameri nastavnici ako je malo zamucnula. Ili ako je ona rekla jedno, a tehnika izbacila drugo, sad nije to to. Pa je li moguće da dotle dolaze? Pa moguće. Znači imate maliciozne ljude po prirodi, prosto... Pa traže dlaku, jajicu to. Ali, da vam kažem, ono što je meni bitno, struka je pozitivno se izrazila. Svi ti ljudi ne moraju da dolaze, su svi kućama. Oni dolaze vrlo rado, smenjuju se druge ekipe iz cele Srbije, snimaju po Zrenjaninu, po Novom Sadu, šalju materijale. Mnogi dobri nastavnici, kad kažem dobri, već su radili mnoge platforme učenja sami za svoje đake. I sad svi ustupaju te materijale. Znači imamo i Google, imamo i Microsoft, imamo razne druge platforme učenja i taj krug se proširi. Može će i ovako online naučiti da uče i sami i van časova. Tako je. Evo, mi smo rekli da ćemo pokušati koliko god je teška situacija da prokomentarišemo i neke šaljive komentare koje su na društvenim mrežama. Imam stotine sam dobio. Evo, dete mi kasni na čas, ne znamo gde nam je daljinski. Onda drugi kaže, ovo ne funkcioniše, moje dete priča na času. Onda roditelji kažu, da li neko zna na kom je kanalu roditeljski? Dakle, to su negde... Biće iznenađenja, sad malo se opustim, ali još uvijek je teško vreme za neku veliku šalu. Imaće i časovi kada će se pedagoški obraćati nastavnici, jer sad između svakog časa imamo po 5 minuta. Negde se čas i završava na 27. 8. na 32. minutu, prosto ne možete ga presjeći. I to je dovoljno vreme za lekciju, zato što ostatak vremena učionici, nastavnici ovako upisuje čas, komunicira s decom, ima neke zaključke i to je to. Ali mi tu ubacujemo klipove koje RTS ima na školskom programu. Ubacivat ćemo svašta još nešto. Biće tu i razredni čas. Oni se online i obavljaju. Jer kad neko odgleda svoja 3 časa vezana za danas, pa u celoj nedelji je to dobar deo bloka svih najbitnijih predmeta, a od ponedeljka imamo i mogućnost da se fond časova značajno veća do punog rasporeda, tako da će sledeća nedelja i naredne nedelje biti još kvalitetnije. Ali neka smo mi odrasli uz školski program RTS-a, Radio TV Beograd, to je bio vjerojatno najbolji školski program možda na svetu, možda je BBC imao tako nešto. Tako je. I onda u jednom vremenu i u vreme ratova to je zapostavljeno, bilo skupo, niti se to radilo. I stalno je bio zahtev da se RTS vrati školskom programu. Pa ja bih čak se vratio, kad sam postao ministar, bio sam vrlo naivan, te sam pitao sve ljude oko sebe, tražio sastanke, da se svi koji su dobili nacionalnu gledanost sete da je u onoj dozvoli REM-a stoji obaveza za sve. I mi smo mogli da produkujemo silne sadržaje i materijale. Razlog je bio... A mi smo se pravdali, ako nema toga na RTS-u, ne moramo nimi. Ne, nisam u RTS-u, ali vidite ovako, zaista su svi trebali. Ja sam to naivno čak i pokušavao. Kad kažem naivno, niko me nije slušao. Razlog je bio reforme koje smo počeli. U mnogim zemljama, svi se pozivaju na Skandinaviju modele. Prenošenje znanja, evo vidite ovih stvari, ova interakcija se desila preko TV studija još pre 20 i više godina. Možda ovo posluži da se veći broj ljudi sada posveti deci. Da ovo vreme koje moraju kući da provode u nekoj, da kažete, kućnom ambijentu, neke poluizolacije, bude i konstruktivno vreme. Inteligentan smo narod. Silne šale koje ja dobijam, dete pred ekranom,
koje diže ruku na učiteljicu koja je na televiziji, ono hoće da... Da se ja... Pa predsjednik koji se pojavi na televiziji ispod šustikle da vidi da luče i tako. Zaista je taj... Šta, predsjednik gleda? Pustit ću vam. Da, svašta nešto. Nekad šale nikad ostaje i može bude simpatično. Ne, u ovom trenutku je dobro i ovo je psihološka stabilnost. Ako mi matori moramo da više brinemo i da vodimo brigu da ovo čudo prevaziđemo, jer stvarno je čudo i zlo, onda bar deci da koliko toliko relaksiramo situaciju, ne do nekog banalnog humora, nego do one priče, ajde sad da radimo, skrećem pažnju. Onda klinici imaju svoje Viber grupe, komuniciraju. Ali ovo je prvi put zapravo da će roditelji biti upućeni kako izgleda detetu, kako je izgleda jedan dan deteta u školi. I dobit će druge alate. I dobro, i dobit će neka možda bolja, bit će informisani i znaće kako da funkcioniš sa decom i kada sve bude kako deco. Pa uče, pa ja verujem da... I ne znaju ništa. Mare, ja u šali kažem, ovi što kritiku učiteljicu trećeg razreda, aj nek odu na peti, da imamo da sve znaju. Da li znaju da... Da, odu malo na peti, šesti razreda. Mnogi ne znaju, zaista. I to je ono kada smo ranije govorili koliko je težak. I često pokušaju da reše neke zadatke i ne mogu. I dete reši pre nas. Na dobro, klinici stvarno danas to brže sve gute, oni ovo rade i njimove tehnike su bliske. Već ja imam one komentare, mi bi ovako i posle. Ali živ čovjek je najvažniji. Ali verovatno neka iskustva će biti i primjena kad prođe. Slušao sam ljude koji se bave i psihologijom i tako da vi danas svašta možda čujete. Ali je bitno da se ta vaspitna funkcija i taj trougao škola, đak i kuća sada uvešu. I nikad nije bila bolja prilika za to. Da. Evo ja sam prokomentarisala da plašim se, evo, mnogi preškolci, krenuši od moje ćerke, završit će prvi razred. Njoj je to užasno zanimljivo da sada prati, da vidi šta će to učiti u školi. I mnogi će se sada zainteresovati i to im sada deluje zaista jedan deo kao razonode u trenucima kada zaista moramo budemo kod kući da vodimo računa o izolaciji. Ovo je jedan od načina da ne budu na igrice. Jeste. Pa vidite, mi smo već u drugoj godini korišćenja digitalnih udžbenika. I to je ogroman napredak od 7 milija. To smo uvili za nepuno 3,5 meseca. Rok za to je obično zemljama koji su radili master plan u 4 godine. Tako da je i to jedan veliki resurs, te izdavači su isto pozvani, oni daju svi svoje platforme i licence za to i imamo sada na delu da imate i samo vrednovanje od učenika. Znači tu roditelj možda bude zanimljiv posmatrač, a i asistent nastavnicima koji su u svojim stanovima. Znači oni su non stop u komunikaciji. Direktori su dobili, mi smo već u nedelju osnovne sednice, kad smo dobili, ja sam u 10.05 pustio svima već spremne materijale. Šta radi direktor, psiholog, šta radi nastavnik i tako dalje. I oni imaju jasne instrukcije. Već danas će se javiti mnogo dobrih novih informacija koje će dati gospodin Zlatko Grušanović, direktor Zavoda za unapređivanje vaspitanja i obrazovanja, koji su sve alati dostupni nastavnicima još za rad. Znači, to su i ove Zoom grupe i razne druge modele. I vidjet ćete kakve će se sve metode primjenjivati. Neće biti samo ja pričam sa ekrana, ti slušaš. Znači, to je ono da krenemo. Dobro, ovo je početak i ne može se očekivati da je ovo sve što će biti. Dobro, vidjet ćete, bit će zanimljivije. I drugo, pustit ćemo danas također mnogo toga kako izgleda to ocenjivanje kad nije samo na kraju izađi, odgovara i daj pismeni i da ti ja napišem odmah ocenu. Šta su to elementi koji se sve procenjuju? Šta je to forma neka koja spravite formativne ocene? Vidjet će roditelji kako izgleda kad dete radi na projektu. Vidjet će neke druge modele i tako dalje i to će biti njima jako zanimljivo. Tako da nama sada prilika da, kad već pilotiramo na silu program, da uradimo što je više moguće dobrih stvari, da bi kad se deca vrate sutradan, znači u nastavu, što manje imali praznina. I to je ona poenta razlika od 99. godine, a onda je lako tu napraviti planove provere, nadoknade matura u prilagođeno sve. E sada ovo je puno je pitanje upravo s tim da je sada mart, april period kada su već zvanično i počele prijave predškolaca za upis u prvi razred. Kako to danas funkcioniše? Razgovarali smo i sa doktorima, njihovi predlozi, da li sada treba ići na one obavezne sistematske preglede, primanje vakcine, da li imate tu informacije, da li se tu nešto... Evo reći vam nešto što je i meni umirujuće bilo. Ja sam juče zvao asocijacija koja se bavi međunarodnim internacionalnim programom IB. Jer su oni neki dobar indikator za sve dalje i u preduniversitetskom delu i prema univerzitetima. Kandidati koji završe međunarodnu maturu, oni upisuju najbolje svetske univerzitete. Probne ispite su sve pomerili za 2 meseca. Znači sad bi bili u martu, pomerili se za 20. maj. I danas će mi poslati da se svi upisi i ostalo pomera također bar za 2 meseca. U dogovoru sa našim akademskim delom, a to su KONUS, konferencija univerziteta Srbije, privatnih i državnih, je 16 plus 17 umetnosti, svi oni imamo sinhronizovanu priču. Isto tako, kad ćemo mi staviti da se osnovna škola završi i obaviti sve radnje, takođe od nas zavisi dogovor. A onda ide na srednje, na visoko.
Tako počinje i upis. Mi u ovom trenutku da izlažemo decu u riziku, da odlaze sada u domove zdravlja, to rade, to je suludo, da rade testove, da ih učemo po školama, a da razgrupisali smo škole i to ne mora da žuri. Znači, bitno je da su sve škole online. I sekretari, i pedagozi, i psiholozi. Znači, na sajtu svake škole imate roditelj koji zna gde stanu i gde pripada. A paradoks je da su sad dostupni nego što su bili dok se išlo u školu. Evo, odgovori su zaista momentalni. Znači, nije moglo da se dođe tako, ni do psihologa, biti, ni pa, do direktora. Možda ćemo neke iskustva nastaviti posle, i zato se i radi. Znači, dete je upisano da roditelj bude miran i spokojan. Tamo je na spisku. Mi znamo, prijavljeno. I znamo, pazite, mi ovako povlačimo e-upis je kompletno. I kad se bude završilo, nećete donositi potvrdu. Nije od preškolske da je završen obavezan program, niti od zdravstvenog. Imamo još jedno prebivalište i državljanstvo, to je ovako povlačimo elektronski. Znači, sada sve škole ima kod sebe. I vi kad obavite te stvari, ne nosite školi to. To škola povlači sekretarijat iz SROS baze. Elektronski kompletan upis. Tako da i evidencija i pola posla urađena. E, ostaje oni koji sad ne mogu da se urade, ali nama je formiranje odjeljenja uvek bilo kraj avgusta. To se nikad ne radi pre, dok se sva deca stabilizuju, vide da se zaobiđu pritisci i pravljenja kombinacije ko će kome da predaje i da favorizuje te neke učitelje, tako da je to sve jako dobro. Ali mi smo imali situaciju da su društvene mreže bila je jedna eksplozija, razbibrige, zabave, a nisu ljudi to koristili kao eksploziju znanja. Evo, sad smo videli koliko može da bude korisno. Da nije samo video igrice, da nije puka zabava, neki smešni klipovi ili ko zna, čak smo imali i pedofilske i nenormalne i pornografske klipovi. Sve je bilo gledanije od nekakvog saznanja i znanja. Tako je. Znate šta, ovde sad izvlačite neke druge... Ne, da se napravi navika za saznajnu komponentu. Slažem se, ali vidite, sve u nekoj meri. Ako je živ čovek taj koji vas pitava izgledom, pojavom, znanjem i tako dalje, to je najvažnija komponenta. Da neko ne dođe u zabludu, možda ovo radimo... Ovo mogu da budu sistem saplementi... sa 1000 nastavnika, ne sa 100.000. Znači, to je sada jedan nužni ciklus. U redovnom ciklusu to je dobro kombinovati. Šta fali nama kao građanima u skali moralnih vrednosti, a to smo imali mi iz patrijarhalnog vaspitanja i svega ono što smo kod sebe zadržali, gde u jednom trenutku nismo to prenosili svi na adekvatan način svoje deci. A to je to, znači, da se sam kandidat oseti odgovorni za svoje postignuće. Znači, učenik treba da ima svest o svom postignuću i to ako sad izrađujemo i kroz ovaj model, napravili smo veliki posao. Znači, radi navike. Pomaž... Tako je. Tako je. Ako samo obrazovanje. Evo ovako. Ima lekciju, ima digitalni model digitalnog udžbenika, ima pitanje na kraju. I on sad na ta pitanja odgovori. Može odmah da uđe posle svih odgovora da vidi koliko je tačno odgovorio, u kom procentu je to urađeno. To samo da prijavi svom ocu ili majci, ovi nama tu inflaciju vrate i mi smo, tako reći, dobili veću ocenu. Odmah pitanje srpsko, a šta ako podvale svi? Pa, je li to vaspitna priča? Je li takve treba ljude pravimo da od malena ih učimo mi u kući da varaju da lažu? Mislite da toga neće biti? Pa da vam kažem nešto. Ajde kažem i onu zadnju. Pa sve će se proveriti na kraju školi. Čemu onda to? Čemu? Zašto to radite? Znači, pa ja bar sve mogu da budem, samo nisam najvan. Znate, radite 40 godina ovo i tako da budete maturu zbog toga. Ministre, ti si bio direktor škole i za vreme onog vanrednog stanja, u vreme NATO bombardovanja. I tad je bio intencija, zaključite emocijne s polugodišta, u vreme Kumanovskog sporazuma, dajte deci diplome, svedočanstva. Čitat ćete to po mrežama i haj, i sad će toga biti pokušaja. Te šta će i matura, te dajte ocene u redu, onda će iz neke škole... Pa evo, i sad ima zahteva da se da ovo suvišno, nekim se zaključe one ocene sa polugodišta. A znate kako, svako može da postane ministar prosvete, ja nisam to ni hteo. Znači, neki izvoli. Ja sigurno ne znam vaš posao, ali ti pametnjaković u Srbiji uvijek na pretek bilo. Svi znaju pedagogiju, svi znaju da budu selektori fudbalske i bilo koje reprezentacije i ostalo. Ali ajde se mi vratimo na pošten odnos. Zašto bi neko dete koje tvrdo uči i bori se svako ocenje njegove škole ima dobre kriterijume? Kod nas je problem školstva neujednačnosti kvaliteta. I to pokušamo da radimo reformama. A iz neke, recimo, da kažemo škole, nema veze, centar periferija. Znamo da dolaze deca loši postignući. I sad to dozvolite. Vidite kako bi došlo Vukovac odakle hoćete i kako bi zatrpali one škole za koje deca apliciraju i za koje bi otpali koji trebaju. A je to pravedno?
Zbog čega? Zbog nekoga da bude zadnji na društvenoj mreži. Mene to ne interesuje. Time se ne bavim, postoji red i u haosu. Čak i u haosu, ako nema reda, onda je potpuni haos. Znači, ovde nismo u haosu, pažljivo radimo, analiziramo, menjamo oblike, postali smo, evo, za kratko vreme organizovaniji kvaliteti od mnogih koji su bogati ovo ranije počeli od nas. Pokazali smo talenat. Evo, videli smo da online nastava, online obrazovanje na zapadu je decenijama prisutno i juče smo uključili jednu našu studentkinju koja živi u Padovi na najvećem univerzitetu i ona je u karantinu i ona nastavlja da uči i ispričano je kako se daju ispiti i da su neke njene kolege već diplomirale online. Dakle. Sad, kod nas bi to bilo sumnjivo, ali u Padova, koji je jedan najveći i najstarijih univerziteta na svijetu, to se radi. Tako je, radi se i kod nas, ali u nekoj meri koja treba da se tek poboljša. Mi sada imamo online nastavu i na visokoškolskim ustanovama i na visokim akademskim i strukovnim studijama, jer to je deo našeg sistema. Znači, u dnevnom razgovoru sa predsjednicima strukovnih akademija, rektorima, pa i mnogim dekanima neposredno, mi imamo i tu komunikaciju. Ja sam juče imao sastanke sa predstavnicima studentske konferencije, SKONUS-a, i rekao im, ljudi, gdje god zapne oko nastave, moramo zajedno da rešamo vi, ministarstvo i visokoškolske ustanove. Mi smo tamo i objavili da postoji sada tri modela po kojima oni rade. Jedan je onaj najniži nivo, ali on funkcioniše, to je mailing lista učenika, studenta i profesora. Imamo onda portale za učenje koje mnogi imaju u univerziteti i koriste. I imamo čak fakultete koji imaju svoju produkciju, kamere i tako dalje, to rade dobro. U našem sistemu i zakonu o visokom obrazovanju imamo i akreditacije visokoškolske ustanova za učenje na daljinu. Znači ima 36 programa, ako vas ne slažem, koji su akreditovani i oni mogu da rade isto ovako. Imamo u postupku jedan veliki broj zahteva, ja sam zamolio ljude iz NAT-a, to je naša agencija za akreditaciju, da oni sada rade od kuće, da nastave sve procese, da to bude što više. Sad je visokoškolsko obrazovanje shvatilo da ovo mora da ubrza. Po našem zakonu mogu i sada studenti da zaslužuju velike delove ocena kroz razne radove koje mogu da šalju ili kroz kolokvijume koje mogu ovako da polažu. U našem zakonu i dalje, ako nemaš akreditovani online program, ti moraš da dođeš i da ispit završiš, znači on ga delimično je već položio, ali da ga završiš u sedištu visokoškolske ustanove. Tako da se kod nas to dešava, ali kao što vidite, mi smo u ovom trenutku pred univerzitetski deo jače postakli, jer država u njega uložila ozbiljan novac. Visokoškolski ustanovi sami imaju svoje sopstvene prihode i ovo je prilika da sad i oni izađu na crtu i da urade toga više. Ali evo recimo, pošto su deca kući, imaju više vremena, da verovatno su se izigrali igrica, oni mogu da uđu i na Harvard, i na Oxford, Cambridge, da i tamo prate nastavu, mogu da vide sve. Sada u modi, evo i Srbiji i u svetu, u Evropi, proveramo da svi provajderi ne naplaćaju obrazovne sadržaje, da se uloga sve bez nekih posljednjih šifri. Sve je to dotirano, sve. Tako da je ta vrsta solidarnosti, ako uopšte postoji, ovdje izražena. Ovdje u Srbiji ne postoji medij, ne postoji neko ko se ovime bavi. Da nije pružio uslugu da se pojača gledano signal, ne znam, SBB je dao sa ovim Total TV-om. Znači, ja sam sa svima u kontaktu. Znači, sa svima. Čak mogu reći da im svima intervjue. Sa svima razgovaram. Da se ja slažem s politikom uređivačkom od nekih medija. U ovom trenutku... Ali, ministre, imali smo situaciju da si na N1 napustio emisiju. Ja sam i to rekao pre početka. Da ako bude da je ovo neka nameštenka, ću ja to da uradim. Jer je trebao da bude sastanak ministra u Trouglu, a ja sam dva dana pre toga bio domaćin u Beogradu, Hiltonu. Međutim, s one strane su bili drugi ljudi, ne ministri, i onda nije tema bila reforma obrazovanja, nego jedna klasična podvala kako se štrajkuje ispred prve gimnazije, zato što je reforma obrazovanja loše postavljena. U Beogradu. Naravno, to nije bila tema i sam ja znao, ja sam to rekao da u takvim stvarima ne učestvujem. Ako me nešto lepo pitati, lepo razgovarati, ću još lepše da vam odgovorim. Pravilo je da ministri ne idu na N1 i u takve emisije, ali ti si otišao. Pa, znate kako, ja sam imao više puta neke takve situacije, međutim, ja ću uvijek tako da odgovorim. Ako neko je mene procenio, ja sam rođen u ovom gradu, da je vas studio Zemunu, tako, valjde mi to u genetskom kodu. Tako da ako vi na mene idete lepo, ja ću još lepše. Ako me startujete džonom, ja... Ti si to doživao kao sa čekušem. Pa ja sam rekao pre ulaska u studiju, kad sam vidio da neće biti ko treba, kažem, on mi je jako sumljivo. Jesi mislio da će kolege ministri iz regiona da budu... Da, nisu bili, nisu bili. To je jasno. Pitao sam gde je gospođa Blaženka, ona je otišla na RTS. Kažem, onda sam ja zaluto, nisam te odlađen kod vas, da se odlađem na RT
RTH nekako zove. I nije ni bitno, to je bila jedna epizoda, da li je neko to manipulisao od mene i teo napravi magarca, vjerojatno da je to bila pokušaj sada. Ne, i to puštaju svaki čas. A pre neki dan je bi isti pokušaj, ja sam neki dan odgovorio, kad smo 13. imali, onaj čudan dan, da su svi već htjeli da se škole zatvore, 80% dece nije, roditelji nisu postali od straha u škole. Da. Iako je bila priča, dajte tamo je bolje, sigurnije, većina nije od straha to mogla da savlada. I ja sam imao tada pretnju, samo grdnju, u stvari više, da se svako od direktora ili dekana ne sme samovoljno ponašati da sam zaključava vrat. Što se i desilo. Da, tako je, desilo se u dva navrata, ja sam odmah reagovao, ali sam i rekao, nema seče knezova, nema glava, nego samo opomena. Jer 2500 imamo pravnih lica. Ako bi svi to sebi dozvoli, onda nemamo sistem. E, onda su oni našli nekakvu poruku, pa kao ja sam to dozvolio u školi gde sam ja osnivač Đorđe Bošković. Prvo, nisu išli na sajt, to tako ne stoji. Drugo, imamo tamo mnoge studente baš koji su u Severnoj Italiji, čije su mlađe braće i sestre u školi. Jel su roditelji straha da taj Milano ne proradi u Beogradu, ovaj, to svesno uradili. 20% dece dolazilo i u Ruđe Boškoviću u petak, kao i svim drugim školama. Mi smo dozvoli zajedno sa rektorkom da se zatvore bezbednosti i filozofski. Sa sekretarijatom za gradskim za obrazovanje se zatvori vrtić Oaza. Znači, tamo samo smo tražili da niko to ne radi sam, da ide na procedure. E onda je neko je htio od mene napraviti licemera, ja sam to lepo ćutao. Znači, uopšte nisam oglašavao od 13. evo do neki dan da kažemo ljudima pravo, ja valjda neki odgovor i na istinu. A da je tako, imate e-znevnik, imate sajt ustanove, imate poruke da mogu da rade kad već od straha ih ne šalju i od kuće. Mi smo te, recimo, platforme u Ruđeru radili pre 11 godina još. Imamo jako razvijen sistem učenja daljinu među prima u svetu, u Evropi. Ali je poenta bila da se, eto, nađe sam ja zlura čovjek i pokvaren. Ali nije bitno. Da vas samo pitam, nije bitno, ja sam preko toga prošao, ali sam dužan da objasnim. Znači, u ovom trenutku nema poželja, nepoželja. Nema, sviđa mi se, ne sviđa, neprijatelji. Sada, kao kad su olimpijade bile u starom svetu, prestaje sve, sad smo svi odgovorni i radimo. Ali evo, mislim, ja sam gledao juče jednu sarajevsku emisiju, jutro sam već to komentarisao. Gde su oni govorili šta u ovoj situaciji da radimo? Kad evo, Evropa je bezdušno Srbiji rekla pomoćimo vas, ali moramo se brinemo o sebi, nema za vas ni respiratora, nema ni medicinske opreme, nema ni lekova, nema ni maski, nema ničega. Sad kaže, evo mi, kaže, koji smo u regionu ratovali međusobno, sad smo osuđeni jedni na druge i mi ćemo, bez obzira na mrtve, na propagandu političku, ipak pomagati jedni druga. Vidimo kako su se svađali članovi predsjedništva u Sarajevu. Sad na jedan put kad je jedna zajednička opasnost, svi rade u zajedničkom interesu. Donose i o vanrednom stanju, bilo čemu odmah mere, svi sukobi su zaboravljeni. Tačno. Ja sam pristalica prijelaska Srbije i Evropske unije i to velika. I vrednosti koje dobijamo takođe. U smislu i struke i ne znam čega. Ali sad govorimo o nekim filozofskim aspektima, o nekim moralnim aspektima. Te su vrednosti Evrope bez granica i solidarnosti totalno nestale. I to je najveći poraz Evropske unije. Mi smo videli šta. To vam govori da ta konstrukcija sigurno na tom planu neće moći da gradi više svoju priču. Kao što je nekada bilo, ako se sećate, da je neko od naših, rekao, mislim, Matija Bećković ili možda i neko od drugih ljudi, Ameriku smo volili zbog filmova i zbog svega, znači i sada ne možemo da je volimo. Jednostavno, znači, oni su postali svetski policajac, izabrali su sada da ih mrzimo. A ranije smo ih volili zbog... Predsjednik Vučić je rekao da ne može da razume zašto je Amerika žrtvovala svog najvećeg saveznika u 20. veku, to je Srbija. Jeste, ali vidite ovako, sad zaista priča o Kini, mi sarađujemo od svih zemalja, bar moje ministarstvo, sa Kinezima najbolje na svetu. U svim aspektima. I to nije samo ministarstvo nauke i prosvete. To je mnoga druga. Znači, Kina se pokazala stabilnom, iskrenom, pravom, prijateljskom zemljom, koja kroz pojas je put, neguje vrednosti, ulaže u vas i ceni vas. Da je pomogla Italiju jedina kad je Italija ostala sama. Kina ima i tradiciju, znači i dugu kulturu, ali i dobru politiku. Jer ovo nije samo solidarnost. Kina ima politiku, Italija se približava pojasu i putu skoro 17. zemlje.
Znači, Kina se sada odgovorno ponaša prema onim svojim saveznicama u Evropi. A teorija zavere kaže da je Italija žrtvovana namerno zbog saradnje s Kinom. Teorija zavere je bila da su Amerikanci napravili virus Kinezima, pa što onda oni imaju? A i to smo jutros rekli. A dobro, to su... Evo, jutros to čitamo. Vidite, licemer je ovo o čemu pričamo. Da vi propagirate najveće vrednosti kod Evropsku uniju, a ne pokazujete to na delu. A Kina tiho, fino govori, a radi više od toga. Pa sami će ljudi zaključiti. Samo još važno je to pomenuti shodno trenutnoj situaciji da svi oni koji zvanično ne idu, kao zatvorene su škole, profesori, nastavnici ne idu u škole, dakle rad od kuće postoji i to znači da niko ne sedi kući skrštenih ruku. Dakle, svi su uključeni u program, projekat, ovo što sada mi na kraju vidimo kao zapravo realizaciju. Dakle, svi profesori, nastavnici su u kontaktu i sa roditeljima i oni će biti shodno tome i plaćeni, pošto je to početka bilo pitanje kako će funkcionisati plate i sve ostalo. Ajde to da demistifikujemo. Znači, prosto ja se mojim kolegama zahvaljujem do neba. Zahvaljujem se i premijerki, neki dan predsednik više puta. Ajde moja malenkost nek bude bar na trećem nivou. Oni sada čak moraju više da rade. Jer ja sam profesionalac i menadžer i pokazao se da ta funkcija za ministra prosvete, da poznaje obrazovanje, da bude menadžer u obrazovanju, zna da organizuje razne prike, da je to sada pokazao se kao najbolje rešenje. Negde nužno. Jeste. Znači, sada te isti nastavnik, znači, on ode u školu, drži čas, završi posao i ide kući. On sada mora da radi pripremu, mora da gleda šta njegov kolega koji je tebe nastavnik radi, da onda ako je nešto nije hteo da na taj način prese deci, svako voli osobeno. Ja sam nekad morao da odem pa me zameni kolega. Ali dok ja ne kažem još nešto što sam hteo, nije mi to to. Svako njih to prati, to radi sigurno. Dok se s njima ponovo čuje. Oni rade sada i vaspitnu priču. Na tim Viber grupama šale se, pričaju, komuniciraju, daj im zadatke. Znači onda, kada svi klinci izađu te priče... Čak ima više kreacije nego da su na čast. Oni moraju da analiziraju sada to. I da odrade demni. Znači oni, ako nemaju za jedno 30% više sada posla, onda manje nemaju sigurno. Te onda njima je samo promenjen ambijent, stil rada. S obzirom da su svi u eksperimentu. Znači oni se, Boga mi, ozbiljno muče sad da sve ovo urade, prihvate. Komunikacija, recimo, starešine je mnogo jača. Mora sa svom decom, mora sa svim roditeljima, mora sa svim nastavnicima kod prednje njegovom odjeljenju. Ali individualno s tim da svaki profesor i nastavnik zna kako individualno svaki đak funkcioniše, radi neki sporije, neki brže, dakle, to neće biti, nisu svi isti i neće biti to zapostavljeno. A to je nešto što nastavnik zna. Šta se dešava sa decom sa posebnim potrebama, inkluzivna nastava, znamo da, kako to će funkcionisati? Imamo jedan sektor koji se isto time bavi i priprema se i radi se već na tome. Ja mislim će možda danas početi već da emituju. Ja ne stižem samo da meni sve to jave da bi organizovao. Danas imamo ove sad poslovne sastanke za manjine da završimo posao. Imamo čak i programe kako da uključimo decu migranata koje smo već taj mandat program i radili. Oni su tu, nikog nismo izostavili. Tako da non stop smo u aktivnostima. Znači ja dnevno imam komunikacije sa više stotina ljudi samo gde, u kojoj regiji, šta zašlipali i tako dalje. Tako da evo sad imamo i pojavu da se ljudi masovno zloupotrebljavaju u priliku. Na koji način? Pa evo, bili su na bolovanjima, sad su čuli da se, naravno, ne odbija nikom plata, masovno se vraćaju, ne samo iz Austrije i Italije i tako dalje. Evo sad masovno prosvetimo, imamo 130 zaposlenih, ako se vrati 10-15.000 ljudi iz bolovanja, ko će da plati ove koji sad rade. A oni su bili negde u Italiju? Ne, oni su bili ovde, nego vide sada, ne radi se, kao što da primaju 65%, upravo to. Tako da imamo to onda. Sad ćemo to da istražimo. Evo moja mi je poruka da ćemo da proverimo sva ta bolovanja kako su dobili. I da će biti sankcionisani, vjerovatno. Znate kako, sigurno kasnije u nekom sledećem cugu, kad se sve ovo završi, neće moći tako brzo da napreduje platu i bilo čime. Proverit ćemo danas sa ministrom Đorđevićem i Lončarom, ćemo kasnije napreti tim za proveru kojim je davo ta bolovanja i tako dalje. I zašto ba sada prekidaju? Da se baš potrefilo svima ili ne? Ako je masovno, dođete u problem, kako ćete ove ljude koji sad trenutno zamenjuju, koji su u toku, ostaviti bez posla, a ovima ko bujagi vrati posao. A da ih plaćate sve, nemate budžet. Evo, ministar, u toku jednog ili dva dana došlo je do obustave rada u škola. Epidemiolog Kon je rekao, ako se ne zaustave rad škola, ja ću podneti ostavku. U prvom času verovao se da će moći da se nastavi školska nastava, uprkos epidemiji, međutim, u toku noći je odlučeno da se to zaustavi. Nije, Mare, ovako ja nisam imao u toku noći, jer ja sam imao cele nedelje podatke koje sam skupljao po odluci vlade. Jer se znao da će... Samo da kažem. Kako je bilo? Ja sam analizirao dnevno kako je ta nedelja se kretala, malo pa sam pomenuo taj 13. petak.
Znači, dane pre toga ste već videli osipanje, postepeno osipanje. Sve manje đaka. A već u sredu su ove društvene mreže su usijale, roditelji su se organizovali, četvrtak su javljali školama. I ja sam, da njihova deca tako neće. Tako je, već mnogo dece je falilo u školi. Šta je bio razlog? Mi smo pratili sezonski grip. To nam je bio također razlog. Ranije kako je bio? Da, paralelno sada, jer on je produžen bio raspust zimski i zbog toga bio. Nije završio naš grip, tako je. I mi smo imali sve te obaveze da pratimo. Zato sam ja tražio punu disciplinu u sistemu. Znači, sve je okej. Okay. Samo ti meni javi šta je, kako je, zajedno sagledamo i donosimo odluku. I mi te evidentiramo. Kada su epidemiolozi o tome pričali, oni su pričali s aspekta svoje struke. Ja ih ne krivim, to je to. Ali zaboravili da postoji i nauka psihologija, koja je, znači, potpuno ljude koji su stvoni panici i tako dalje, dovela do toga. I sad ako imate vi... A niste prvo doneta odluka da škole rade? Pa jeste, ali vi ste tada imali do regionu jednako jedna zemlja menja. Za dva dana je doneta odluka da ne rade. Nemojte tako da gledate. Cela priča nije priča o principima, tako sam rekao i nek ide život. Nije. Vi menjate u toku dana 4-5 puta, donosite meru na meru. Znači, vlada zaseda bukvalno pre popodne. Krizni štabovi zasedaju non stop. I ono što ste danas rekli, evo, bila je sada zabrana kretanja ovoliko, možda bude još. Možda bude, piše tamo najava za ustavljanje gradskog prevoza. Znači, slušajte šta i druge zemlje rade koje su negde ispred nas koracima i skoro su jedinstvene mere. Znači, Srbija ima specifičnosti dolaska ovih naših građana i taj način kako da se svet organizuje, to rade druga ministarstva. Tako da to nije bilo slučajno. Ja sam imao podatke za taj petak da 80% dece uglavnom je nedostajalo. I to ljudi koji rade u vladi, prilaze, pa moje dete u toj školi, tamo ne dolaze od čitavo odeljenje. Meni to direktori prijavljuju. Ja sam rekao, ajde ovako, koji u svojoj školi, ostavite slobodno, ko došao radimo, kako da ga hapsite pola Srbije, šta da im primenite, koju meru? I nije to svrha bila. Naravno. Znači, nisu smeli da izlete direktori škola iz sedišta. To je bila poenta. Ali sam rekao, svi na sajtu dokače, kao što je Ruđe Bošić kače na sajtu. Kada smo već analizirali i kada se znalo da je to toliko, onda je bilo besmisleno dalje se radi. Ali pojedine privatne ustanove su imale i ovu mogućnost. Imali su izgrađene sisteme. Ja kažem, moja ustanova je to uradila da smo još u Manchesteru videli 2009. godine među možda prvi 6 škola u Evropi. Ali je ostalo da to podignemo. Kad sam ja već četvrtak popodne dobio zadatak da razmislim, znači da smo analizirali sve te stvari, nije to bilo od juče. A epidemiolozi nam pomažu samo. Znači, odluke o pedagogiji, nastavu i radu moramo mi da donosimo zajedno s njima. Oni nam to savjetuju i mi ćemo tek videti kada ovo čudo prestaje. A prema tome prilagođujemo modele, načine rada, jer nije samo da ide nastava. Postoje ocenjivanje, postoje završni ispiti, postoje upisi u sledeći nivo školovanja i tako dalje. To su sve poslovi. Dakle, u svakom trenutku su roditelji mogućnosti da budu u kontaktu sa razrednim starešinama. Znači, u svakom trenutku, kao što smo rekli, i sata u sat se menja situacija, ne samo kod nas, nego i u svetu, shodno tome i što se tiče samih škola. Evo i danas i novine najavljuju, to jest mediji prenose, ono što ste i sami rekli, da u ovom trenutku niži razredi emituju se časovi srpske matematike, sveta oko nas, za petake srpske matematika, biologija, istorija, geografija, za šestake dodaje se još fizika, da sedmake i osmake i hemija, bit će i engleski preko RTS-a. I bit će u ponedjeljka i mnogo, svi predmeti. Imaće po 4, ili tako, časa, niži razredi, po 3. Dakle, uhodavamo se, što bi se reklo, polako, ali sigurno. Naravno, još jedan put svaka časa za tu organizovanost, jer zaista ovo je neki proces i projekat koji se planira i radi do realizacije mnogo duže nego što smo bili primorani, ali takva je situacija generalno što se tiče svega, pa smo na vezi i pratimo sve šta se dešava. Hvala. Ministre, hvala najlepše. Hvala puno. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo u studiju.